nam je vivo, konačno. Pa fenomenalno. Tresla se gora, rodio se miš. Pogledajte kako su napravili lep sajt. Znači, konačno su došli u ovaj deo Evrope, to jest na Balkanu. Srbija je prva gdje je vivo zvanično došao i ja sam zaista očekivao taj 1. jun. Bio sam srećan i očekivao sam da vidim šta će oni novo doneti na tržište mobilnih telefona. Vivo je, evo da vidite, generalni izgleda sponsor Evropskog prvenstva u fudbalu. Znači, Vivo je iz BBK grupe, ko ne zna gde su poznatiji brendovi OnePlus, Realme i Oppo. Vivo je jedan od najjačih kineskih brendova, ko ne zna. Znači, oni su došli kod nas zvanično i evo, kad pogledamo proizvode, doneli su Vivo Y70 i Y20S. Hajde vidimo o kakvim se telefonima radi. Da pogledamo Vivo 20, Y20S. Evo, ima ga u jednoj prodavnici, samo sam u toj ga našao, košta 22.000 ili 185 evra u evrima, ko nije iz Srbije. Znači, da pogledamo šta taj telefon nudi. Znači, nudi 4 GB RAM-a, 128 GB interne memorije, zadnja kamera mu je 13 megapiksela i 2 po 2 megapiksela, prednja kamera 8 megapiksela, kapacitet baterije 5000 mAh. Ajmo dodamo na GSM Arenu da pogledamo o kakvom se to telefonu radi. Evo ga, Vivo, levo vidite, Y20S. Znači, on je izašao u oktobru 2020. godine. Pogledajte, znači, klasični plastikanac sa zastaralim dizajnom ekrana, pogledajte ovu kapljicu, znači plastični je odnazad, ovako kad bacim pogled, podsjeća me na Realme 7. Znači, pogledajte njegove specifikacije. Znači, ima Snapdragon 460, 11 nanometarske proizvodnje. Znači, taj, ja sad evo, da uključim mozak, to je toliko stari chipset koji je koristio Realme C3, koji je koristio Oppo A53, OnePlus N100, jedan od najgorih OnePlus telefona, i Samsung A20s. Evo, pogledajte šta oni nude za 185 evra. Znači, ja mislim da je to, ne znam što bi rekao moj drug Deki, bolje da se nisu ni pojavili na našem tržištu s obzirom šta nude. Ajmo da pogledamo sljedeći telefon. Znači, to je Vivo Y70. On je kao jači. On košta 33.000 dinara ili 280 evra. Znači, nudi 8 GB RAM-a i 128 GB interne memorije. Zadnja kamera mu je 48 megapiksela i dve kamere ima po 2 megapiksela. Znači, prednja kamera mu je 16 megapiksela i koliko vidim, fenomenalni kapacitet baterije od 4100 mAh. Ajmo da pogledamo na GSM Areni o kakvom telefonu se ovdje radi. Znači, pogledamo što pozdravljam, u stvari, prvo da pogledamo, izašao je u oktobru 2020. godine. Znači, još jedan model, prošlogodišnji model, oni nude ove godine premijerno na našem tržištu. To je sramota. Znači, display AMOLED, odlično. Znači, AMOLED bez osvježavanja bilo kakvog. Znači, običan AMOLED, znači nije ni super AMOLED. Pogledamo Android 10 i Snapdragon 665. Neverovatno, Snapdragon 665 sa AMOLED ekranom i 8 GB RAM-a. Samo trenutak, znači, Snapdragon 665 su koristili Xiaomi Mi A3. Bože, kad je to bilo? Pre 2-3 godine. Realme 5. Pre 2 godine i više. Redmi Note 8, Oppo A9 i Oppo A5. Pa nemam pojma, znači, stavili su katastrofa procesor Snapdragon 665 za cenu od 280 evra, gdje već možete da kupite Redmi Note 10 Pro ili Realme 8 Pro. Znači, to je jednostavno, ti telefoni ne mogu da se upoređuju. Pogledajmo dalje, pogledajte njegove kamere, pogledajte ovu bednu bateriju. Preporučena cena je 270 eura ekstra, znači kod nas je 280, što i nije tako strašno, znači ovi naši ne daru, ali ljudi moji, ko će bre da da tolike pare za ovake telefone? Upravo je moj drug Deki, oni po meni nisu trebali da dolaze. Evo, pogledajte, znači oni se sad, ko prati Evropsko prvenstvo u fudbalu, pogledajte, reklamiraju se oko stadiona. Znači, sajtovi su im super, sve je tu u redu. Evo, pogledajte šta nude
nude u Evropi. Nude, na primjer, ovaj X60 Pro, Y72, 5G. Međutim, šta sam pa i očekivao? Mi smo malo tržište, ne razvijamo 5G mrežu, tako da šta su drugovi mogli nama da ponude sem ovaka dva, po meni, bedna telefona koje zaista ne treba niko da kupi. Jel, za ovaj novac ovog Y 20S možete kupite mnogo bolje telefone iz ovaj Y70, znači mnogo bolje i kvalitetnije Xiaomi i Realme telefone, čak i neki Samsung može da uleti. Ovo je stvarno sramota s kakim telefonima su uleteli, ali ajde da im pružimo šansu, možda će biti bolje, možda će doneti neke normalije modele. Pozdrav svima, vidimo se u nekom od sledećih videa i svako dobro vam želim.